Fali mi jedna žena da mi ovo malo zategne, da mi uredi. Imam svašta, nemam ništa. Vidiš gdje mi stoji frižider. Njemu je 3 dana. Ono je napredno, ko Bog da u njemu će biti neka marka. Ovaj upao sinoć u kadu, razumiješ? Njega sam sinoć spašavao. Ja sam bio u Njemačkoj gladana, u Bosni i Hercegovini nisam. Dao sam čovjeku 5 metara drva za ovu motorku. Nije radila 20 dana, zaribala, ja donji. Ovaj mlin, internetska prevara. Kako? Tamo je on uslikan, on je još ovliko gore velik. Ja se ne stidim, ovo je moje. Ja se ne stidim ničega. Svi misle da ja udaram od para, da ja ne znam šta ću od para. Nije me grom bio i mlin mio i tako. Ovo ne mre niko kupiti. Gdje god se ja pojavim, ja sam ljudima zanimljiv, atraktivan. Ja se sa njima ispričam, ja sa njima i pjevam, ja sa njima i plačem. One su meni sve. Dragi Ivane, šta ti čekaš ovdje više? Što to sve ne prodaš? Šta se patiš, guremišeš ovdje? Što da ideš u Njemačku rad? Ma neću. Reko, ja sam došao da umrem na svoju djedovinu. Ovdje su mali janjci, evo ovdje prokišnjava štala, mi snimamo. Evo nas u Bugojnu, na imanju jednog vrijednog domaćina u mjestu Rosilje, ovdje u Drvetinama. Došli smo kod Ivice, ja sam čuo da se zove Šivica, kako prezme? Marinčić. Aha, a inače... Ma niko me ne zove Ivica, niko me ne zna Ivica Marinčić. Sad kad ti rekao Ivica Marinčić, onaj, niko ne zna, svi me znaju ko Ivana, Ivan. Aha. Onaj... I sam živiš ovdje na imanju svom? Ovdje sam ja živim i radim tako, da veram, imam nešto vaca, konja, imam svašta, nemam ništa. Eto, evo, ima ovo, evo ovo, sad ove konje i ovu koću ja ne bi dao za Mercedesa, ali kad ti sam sebi spremaš večer, sam kuvaš, sam ovo, leti u prodavnicu, ovdje se janje, dežuraš 24, ja nemam radnog vremena. Znači, nema ja vremena, ja malo kad se, da ja se nešto presvuče, ja sam uvijek u čizmama, u radnom odijelu, poderan, čupav, vaki, naki, nenaspavan i tako, eto. Ma ja. Ne, a nema niko da mi pomogni. Ja imam još jednu potrebu, treba mi neka žena koja voli domać, koja voli selo, koja voli ove stvari, čim se ja bavim, malo ja radim sa drvima, savim, sa ovcama, s konjima, tako. A ja joj vidim, ovdje ima tu svega. Ma ima svašta, ali ja izgubim 5 sati dok ja na biciklu odem u Kopčiću prodavnicu. Eto, to ti je sad. A jest, vidim ono što se kažu, navlačiš svega, sve je korisno, bas, teško ti je samo. Evo vidim sad ovdje, tamo mi kisne sjeno, kisne mi ove neke stvari. Ja, nije pokriveno ništa. Evo vidim sad, ja, nije to mi kisne, ali ista je meni priča. Kislo mi tu ili uštali kad mi štala prokišnjava. Eno ti dole vidi sad ovo. Eno vidiš gdje mi stoji frižider. Eto sad kad ti... Napolju to... jel? Pa napolju mi ljudi stoje, ali ima razlog zašto on stoji napolju. Jer on ne ladi dobro, razumiješ? Aha. Kad je zima, znači ne stoji on ovdje bez razloga. Ne ladi dobro, razumiješ? I onda ga ja tu stavio kad je zima, malo upati, drži. Malo upati zima, malo i on i tako ja prođem, provučem se. Debera. Evo ti sad da ti pokaže, sad evo vidi sad. Ljudi me varaju, znate reke. Dosta, ali ovo je... Evo vidiš ti sad. Za ovu motorku, ja bi sada tebi mogao pričat puno, ali neću, skratit ću. Dao sam čovjeku 5 metara drva za ovu motorku. Nije radila 20 dana, zaribala, ja donji. A... Evo je sad ovdje, evo sad ovdje, to ovdje ću ja tebi predati, ti vidi sad. A evo vidiš kod mene lopate ovdje za snijeg, evo vidiš gdje ona stoji, tako. Evo vidiš kod mene ručke za motorku i tako, ti nekakvi stvari kod mene. Fali mi jedna žena da mi ovo malo zategne, da mi uredi, da mi malo pomogne, da mi malo skuva, da mi opere, da očisti i tako. Da imaš više vremena za ove muške poslove. Ma ja! I da mi malo pripazi ovce, da ja mogu otići negdje za rad. Znam ja svašta rad. Bavio sam se ja u Splitu 20 godina građevinom, onaj... Znam ja svašta rad, znam u kuću napraviti s temelja krova, razumiješ? Ali evo vidiš ti sad kod mene, prokišljava, onda sijalca, onda frižider, onda oprema od konja, evo sad, vidi sad ovu, evo ovu, evo ti ovdje bušilica sada, ja tebi ne nabrajam ništa. Ovdje mi stoji pumpa, ovdje mi vidiš sad ti stoji pur pjena. Ovo mi je babina keva, ovo je tako da ja tebi, da sad ima neka žena malo da to sredi, uredi, da malo zategni, da udevera, razumiješ? Vraćam ti se na motorke. Mm-hmm. Ovu motorku sada,
ovu motorku sada, evo vidi sad ovu, za ovu motorku ja nisam imao para, čovjek je došao, kaže Ivane, hoćeš dati ovna? Hoću. Probali mi motorku tu, motorka radi. Šta je problem? Motorka nije podmazivala i motorka zaribala. E, svašta. Svaka motorka ima svoju priču, kao i ovaj Cvitko i ovi. Mm-hmm. A oni se ne plaše motorki, Cvitko i Gavrani tu. Ova motorka, sada, ja sam za nju dao kozu i malo janje. Malo janje, možda jedno 70 maraka sad otprilike. I kozu, koza jedno oko 200 maraka. To otprilike sve skupa košta jedno 270 maraka. Upalju ja, motorka radi, pila. Ne idem za ljudskim prevarama. Za ljudskim prevarama znači pila motorku radi, ostavlja motorku tamo u pušnicu, to. U međuvremenu ja sam imao neka naručena drva da ih prodam. Onaj, treba mi motorka koja će raditi čitav dan. Kad se ja pošao raditi sa ovom motor, motorka ne podmaziva šupaljoj rezervar rodulja. Yes. E sada ja, pošto ja sada svi ljudi misle da ja imam para i da živim dobro i da se malo i rasipam i tako dalje te neke stvari, ja to sam popravim te neke lakše manje kvare sam da ne nosim jer nemam para za opravak. Za opravak. Ja. Ja sam ovo sad sve raskupao, evo vidiš ovdje. Sad se ja rastavim, evo vidiš. Ovo ti je deklo od ovog vamo, ovo ti je gore poklopac, ovo ti je zapaljenje. A ja krpljenje. Krpljenje, ovo ti je gore ručka košnica. I sad ja nemam ništa više. Imam ja, evo sad ovdje složit ću ja da i ti fino vidiš. Kako onaj, bi volio da ti neko novu pokloni i to bi ti... Treba mi, vidi sada, kupovao ti... sam ja, ne, pošto to krparenje i to nemaš. Ma polovno nema od toga. Ja, kupovao sam ja neke kineske motorke i to. U međuvremenu, šta je se događalo? Ja je upalim ovdje pritkuću, odnesem je kilometar tamo u šumu, ona neće. Pa i bacaj po međi po šumi, bacaj, šutaj, naljutite. Ima jedna životna činjenica, kaže nema ništa gore potezat motorku kad neće da upali i auto gurat isto tako. Kad neće da upali. Tako je, kad neće da upali. I ja potem, ja se priznajem, znači nema kraja tu. Evo vidiš šta je polovno. Evo sad ti, i sad gledaj sad ovdje, ja svašta imam, znači, ja nemam ništa, ja imam samo smeće pri kuću. Da imam ženu sa sobom, žena bi rekla, šta se to bilo na ovaj deri, šta je ovo? Demo, a meni treba žena da mi malo ovo počisti, da sredi malo, pa nekad i kako da i meni nabaci, kaže, znaš, nemoj niti tako nešto ostavlja to tako. Evo vidim, sad se ja ostavio ovaj točak, evo vidim, sad, ovo je točak od motora, neka sam ja imao, evo vidim. Ovdje su građevinski podpirači, čekam čovjeka, dao mi džaba podpirače da se pomognem za štalu nešto kad se radio, nikad doći po njija. Pucevi. Evo vidiš, evo, ovo ti je točak od motora. Evo ti vidiš, sad ovo, gledaj sad, kanta od luga, razumiješ ti. Ali znači da ima žena sa mnom, da ona to malo, pa kaže, ja ću ti malo pomoć, pa nemoj da nam onaj stojak, onaj točak stoji ovdje pred kuću. Pa evo ti struje javna, vidi sad ovo. Evo, vidi sad ovo, gledaj ovo. Znači, to, ovo, ovdje imam neke druge probleme. Vidiš kud sam ja spojio sad struju za štalu za ovce. Aha. Sad ćemo otići malo tamo ovce snimiti i te neke stvari. Evo vidiš sada, javni put. Sada ja nemam pare da ukopam ovdje, da zovnem bager, pa da ukopam to podzemno, imam probleme sa ovim komšom. I vidiš ti sad, ovdje je živa struja, znači mene mora sad otrest, ubiti i tako dalje. Evo. E, svašta. A koji si godina, reci mi? Pa ja sam ti 73. godište. Aha, tek 50. Pa 50 godina ja sam odao po svijetu i tako, svašta se obišao. Nije me grom bio i mlin mio i tako, te mlin mlio i onaj... Ja, ali ja kako sam čuo, koga sam god pitao za tebe, svi te vole, kažu svi. Pa vole, nisam ja, nikad ja sam dao, vidi sad, evo sad ćeš vidjeti neke stvari. Čim si to zaslužio, reci mi? Sa obrazom, ovo ne mre niko kupiti, ovo. Znači, ne dam ja, eno ti konje, eno ti kočija, ja nemam para u životu, razumiješ, nije uopće to važno. Eno ti sve u ovce,
eno ti cuko, eno ti bilo, šta ne bi, evo ti slaza, evo ti sve, ali ovo ne dam. Ja nemam, ja odem u prodavnicu, ja se zapišem, razumijem, ali sam platio čovjeka, sam rekao, za 10 dana doniš, prodat ću ja ovna, ovcu, janje, nešto. Ali ima drugi problem što ti ne možeš uvijek prodati kad hoćeš, kad treba para, eto. Teško ovdje kod nas u Bosni doći do para. Ma ja, ne možeš bez para, ništa. Eto, to su te neke stvari. Evo sad pričamo sad na druge, prelazimo na druge stvari. Evo vidi sad ovdje. Ja sam ono gore bio sve zakovo, zategu, skrpio se nekako najlona, ceradu. Ova zelena cerada je došla iz Makarske od moga rođaka. Ali je ona dole progorila i ona prokišnjava. I sad ja, meni se ovce, janje, ja imam, nemam di staviti sjeno, na malu janjat kisnit i tako dalje. Valjo bi to ovdje ili lim neki ili da sam... Pa lim, ali ja sam pripremio, ja se bavio građevinom 20 godina u Splitu dole. Znaš sve raditi. Znam ja sve. Ja sam sad pripremio ovu štalu, onaj, za lim. Ja sam nalio betonske stube i to 70%, čak i 80%. Ove štale sam ja sam napravio. Aha. Rogove nisam mogao sam raditi, to mi došao komšija i ja mu nisam imao plat, rekao, mora li komšija da radiš 3 dana za janje, kaže, mora. E, pošteno. I pomogao mi čovjek, kad je došlo vrijeme za Božić, kaže, onaj, došao ja ponovo svoje janje, evo ti, rekao, sa halalom i od srca i zaslužio ga. Popi, rekao, i pivu, rakiju, ako je za tebe. A reci mi sad, kad bi ti neko lim donio, bil znao ti to sam sve? A sam ja, meni ne treba, ja sam, znači, ja bi sam, evo ovdje imaju ljestve, ja bi ga gore sam naredio i sam ga zašrafio. Znam, bavio sam se u Splitu 20 godina ja tim poslom. Aha, a reci mi koliko treba kvadrata, kako ide to pa sad? Pa ima, vidi sad, ima ovdje, dole nismo snimili, dole kisnem i na konje, imam problem i sa konjima. Dole ono, jel? Ma ja. Aha, otićemo i dole, a koliko ovdje sad treba otprilike? Ovdje ima, vidi sada, ovdje ima otprilike, ja točno možda ne znam, ovdje je 9 metara, sa 4, ovo, vidiš sad. E ovdje, ovo sam ja planirao da ovdje mogu staviti sjeno. Ja sam napravio sad kao modernu štalu. Aha. Da ja ne moraš ti sad ići kod ovaca, ovdje im stavljaš sjeno. Evo ovdje malo ću ja pokazati, samo da ti vidiš nevezano. Aha. Znači ne moraš prilaziti ti kod ovaca, nego tu. Jasle su na dohvat ruke. Evo vidiš, sad ovo ti ja govorim. Sad sam ja to napravio. Kao po novom sistemu, moderno, ali sam zapeo. Evo, sad ja odavde, ja ne moram ići kod ovaca da ih nahranim. Aha. Znači odavde ja. Ali je sad veli problem ovdje. Ovdje mi prokišnjava. I onda ja s konjima dovučem po jedno 15-20 bala ovdje složim. Pa kad potrošim, opet dovučem. Jer mi kisne na to. A nakon si broj sa ovcama, reci mi? Pa imam oko 34 ovce. A evo ti sad, imam drugi problem. Evo ovdje vidiš kako ja hranim miševe i tako te neke stvari. Čuj miševe. Ovdje su mi kukuri. Evo ovdje ja hranim miševe, da ti to snimiš, da ti to vidiš kako ja hranim miševe. Oni trebaju da žive isto miševe. Evo vidiš miševe, ovo je šaloš. Aha. Ovo sam ja napravio sam, isto tako. Prodao sam 2-3 janjadi, napravio sebi šaloš. Da se suši. I onaj. Evo vidiš šta miševe radi sad. Sad ja nemam para da uzmem onu sitnu onu mrežu pa da stavim da se one ne mogu uvući unutra, razumiješ? Ja. I vidiš ovdje oni slažu kukuruz i tu se skupe i tu i oni naveče prelo drnak. Ja kad dođem u ovcu, Janji kad dođem, ja se malo u ovoj svojoj dobroti, nevolji, ne smijem i našalim i svašta. I eto vam rekao, jedite. Ma ja, leto, vidiš, ime. Eto vam, eto imamo malo na faki i svega. I na njih misliš, ma ja. Ako ja sam živio, ja to ovako gledam. Da bo da ja sutra krepu. Ako ja sam nešto imao i ja. Nevezan. Malo, nisam ja uvijek, malo sam ja sad posustao u životu, onaj. Nisam ja uvijek ovako nešto. Bilo je i bolji vremena i tako. A vidiš to prokišnjava. Evo ovdje vidiš sad to onaj prokišnjava, to najlon i sad ja imam tu potrebu. I sad ispucaj, ja djeti, ovo... Evo vidiš sad ovdje, sve sam ja. Kako bi ovdje lim dobro došao. Ja sam to spremio za lim, ali imam ja jedan problem, vidi sad. Ako ja prodam 15 ovaca ili 20 za lim, onda nemamo čega živjeti. Pa ja, od njih živiš, to hoću da kažem. Eto sad, znači, imam ja, znači nisam ja spao za sadake, ali ako prodam 15 ovaca, da pokrijem, da mi ne kisnem, onda nemamo čega živjeti. A širiš se, koliko si na ovom broju dugo? Ma, počeo sam u zadnje vrijeme tapkat, ne mogu da proširim. Vidi sada,
meni bi trebala i koja i ovca i svašta da ja proširi. Meni je isto, ja čuvao 35 ili 100. Ma ja. Ali matematika me ne poklapa u životu kako treba, eto. A ja ba, uvijek ima nedostatka ti financija. Imaš, u ovom poslu ti imaš uginuća, imaš svašta ti a imaš. Ja. Nije to samo, znaš, ej, prodat ćeš ti janjad, uzet ćeš pare, nešto. A imaš ja. I uginuća, imaš problema. Evo, aj prodaj, šta ćeš, oček nema, oček će živiti. Pa evo, sad ja da to prodam, da kupim sebi lim, da kupim neke stvari, da napravim sebi tamo na strecu ispred kuće, sve ovo se mora prodati. Od čega je živ? Tako je, tako. Ima li janjad, jes počeli? Ima. Pa imam jedno 15-16 jančića, hvala Bogu, fini su svi. Evo jedno. Onaj, jedno mi je, ovo ti moram ispričati, sinoć u 5 sati sam ja došao ovdje sam kod duh. Aha. I onaj, i onu kadu, vidiš, ovdje sam ja stavio kadu, njima spojio vodu i ona se sama puni, a preliva se vamo dole u bašću kako sam ja to napravio, a to je moje bašća da nikom ne smeta. Aha. I one same piju. I šta je upalo, jel? Ono je se ojenio malo, kako ono u šoku i u tome svemu, onaj koji svak. Upalo je tamo i ja sam došao, samo mu glava viri iz vodi. A... I ne mogu ja tamo, ja onaj, na dva eksera, ona vrata tamo, samo to dva eksera i otvoriš. Ne mogu ja da ta potrpi prijatelju dva eksera kad ti meni sad dao ne znam šta. A vidim ja njeko, hoće preživiti, neće preživiti. I spasio ga. Spasio, ušao sam ja, potegao na vrata, malo nasilio ni one eksere, onaj, raskinuo i izvadio janje, stavio ga. I da nisi došao, povirivo, vidiš ti. Ali o tome i biti sada. Ja nemam radnog vremena, znači, kod mene stalno 24 sata ti. Imam drugi problem što nema niko da me zamijeni, nema niko da mi pomogne, nema ništa. I zato se ja ovim putem obraćam i ja javno tražim neku ženu, znači koja je malo pomogla, malo da radi. Pa da može i ostati. Pa naravno. Kako ćeš ti otići sad u firmu raditi? Pa ne mogu nikako, imam problem ja taj, a od ovog malog broja ovaca ja mršavno živim, eto da... Nisam ja došao ovdje da kukam ni nešto ma to, ali... Ma ja znam, ali neka treba reći ljudi kad istinu te vide, kako je, nakon. Znaš šta, jedin imaš koči ubogom ljudi, onda kontaju, ima para. Pa ima para, mene kad ja odem tamo s kočijom, s konjima, onaj... Ja sam i snimao neku pjesmu dole i tako, te neke stvari sam radio i kad te ljudi vide i tako ja sjednem, meni nije mrsko ovako koje pivo popiti nešto to, do granice, ništa pretjerano. Onaj, kad sjedne i kad ti dotraš kočiju i konje, ima tamo na njoj i muzika, ja sam napravio i svjetla i struja i tako, svašta. Onaj, moderna. Ma ja da nešto to nije, ali evo vidi sada. Ja nisam opet zadovoljan sa tim, zbog čega? Kad ja dotram te konje i kočiju, ono zavezano špagom, žicom, ono, trebaju im neke stvari. Išao ja u turbe, gledao u praporke, dvoji praporci, 500 maraka. Ne mogu ja sad... Otkud? Ma ne mogu ja sad dati dvoje janjadi za praporke, da bi to fino izgledalo kad ja dođem negdje i tako ti nekakvi stvari, eto to ti govorim. Jes, jes, kako bi ovdje valjalo ovo, vidiš ti sad. Evo, ovdje bi meni, sad di mi stojimo, evo vidi sad ovdje bure, ovdje bi meni trebala betonska ploča, gore lim, i da bi ja mogao to, ja sam ovo sve radio, stubove, taj šaloš ima unutra, eto vidiš kukuruza. Ja, da to bude po PS-u. Da bude po PS-u, nisam ja inače po prirodi onaj neradan čovjek. Ali ne mogu sve stići, ja sam razvučen koji prečka. Ma ne može da obiđeš krug samo k ovoga, sve što držiš treba... I onaj, po noći ja, sinovi se legao u 5 sati, onaj, ujutru, ne naspava nikakav, krvave oči, evo i sad vidiš da su mi krvave oči. Neki ljudi će možda nešto reći, ej, znaš, ovo ono, znam ja da, pušteno kao ja nema šta lagani krit, nekad otići u kafanu i na muziku, dodijeti sve i tako dalje. Ma ja moraš to pustiti. Dodijeti sve jednostavno, dodijeti... Pukao bi čovjek. Eto, te neke stvari, dodijeti koji svakom čovjeku i tako dalje. Dam ja da ću dat i oduška i tako dalje. Ma sam živiš, Ivica, to ti je tako. Eto, pričao sam ti priču. Sad, onaj, ja sam prije 3. januara spojio Facebook i to, i onaj, pošao sam objavljivati neke stvari. Sad, eto, kad čovjek... malo potone, kad malo posrne, kako bi ja to rekao po narodski u životu, onaj, fataš se za svašta. I onda ja ovako nešto sam malo gledao te neke onaj, priče ljudske,
Pa zašto ja, rekao, ne bi nešto objavio tamo na internet, pa nešto da ime neka marka dođe, nešto u životu. Ono, ja, tamo, pa je, svak se snima. Pa onda onaj, ljudi mi kažu, znaš, moraš imati ovliko pregleda, moraju te ljudi zapratiti, moraš ovo, moraš ono, ma nema ja ništa, bolan. Čovjek mi donio telefon, dao mi džaba, napunjem 10 maraka kredita, pričao sam ti da ne pojene. Lakše je mi ispilat metar drva i na rantove ovce i s konjima rad. Nek se snaći tamo u telefonu, nisam pregazilo vrijeme. Nemam više, ja sam opšao pola Evropi, razumiješ, tako dalje. Neki ljudi, kad ja vozim konja, kočiju to, pa neko mi posudi svoje tuđe auto, pa nešto ja odem do prodavnice ili negdje. Pa kaže, jel ti imaš vozačku? Ja imam vozačku 30 godina, pa ti nemaš godina koliko ja imam vozačku i tako te neke stvari. Ja li nema. Ali kad te on pogleda sa konjima, sad mi pokaže, sad je poenta, vidi sada, niko neće ovoga što ja radim. Ova ovca, evo sad ove ovce, mi gledamo, mi pričamo, ona neće nokta od centa, ona neće belaja, ona hoće da je čuvaš, da je pustiš, da je nahraniš, da je pomuzeš, da je počešljaš. Da je ošišaš, da sto, da je očistiš papke, da je ojanjiš, da je nahraniš, obaveza, i tako obaveza. Dalje. Znači, ona neće sad neke priče ovako nečega. Ona hoće obavezu da je ona ima sjenu, da ona ima vodu, da ona ima žito, da je njezno janje sa njom. Pa ja ako hoćeš uredno čuva, tako je. Vidi sada, ja ovako znam kad je stanje u redu uštali. Uštali kad se... Mušica ne čuje po onom našem bosanskom izrazu. Onda je sve u redu, sve na mjestu. Svaka je ovca sa svojim janjetom, sve je na svom mjestu, imaju hrane, nisu. Je li bleka, dreka, vreka, gotovo je. Nešto fali. Nešto fali. Ono janje prođe, nema ja baš dobru ogradu, pa se provuče kod drugih ovaca. Pa ovca bleji, pa šta bleji, ja tamo pilam drva. Ja predstavno radim usput dva posla. Malo pilam drva tamo, a vamo pazim na janjenje. Pilam drva. Inače, ne mogu stići tu sve. Mene više iz frontova, žaba tjerate. Ja. Tjerate. De konji, de kočije, de ovo, de ono, de drva, de šuma, de ovo, de ovce, de to i tako dalje. Eto, kada pričao sam, sinoć upalo janje tamo i tako. Nije to jedan problem. Ima tu više problema, ali nije važno. To je tako. A reci mi za telefon sad, znaš čitat poruke kad neko pošalje? Ma znam ja nešto, ali ja krivo nešto stisnem, pa sada zvoni tebi telefon, a ja te nisam tio nazvat. I onda taj neko mene zove, pa kaže i one, šta si me zvao? Ma nisam rekao tio, bolan, ne mogu kad se slabo stalazim, ne znam. Čovjek mi to poklonuo mi telefon i 10 maraka napunio kredita i tigo, to, eto, da ja... Pa ja, rećeš mi kad završimo šta te muči oko telefona, pa što ja još dodatno objasta, moramo... Pa nešto idem ja, vidi sada, ja uzmem ono svoje biciklo, odem kod ovog Jarana tamo u onaj kafić tamo u Drvetne. Pa de mi bolan rekao, kad ja nešto snimim, ovca se janji ili nešto ja snimo, konje, kočije ili ne znam, nešto tako, ne znam ja kako ću to objaviti. Aha. Pa odem kod njega, platim mu ja piće, pa on nekad hoće uzeti, nekad neće, nekad kaže, nemoj, ba, ne ve, to ti od mene razumi. Pa onda ja kažem, de mi ovo, rekao, stavi mi ovo na TikTok, de mi ovo vamo, ja ne znam kako ću, šta ću, eto tu. I onaj, i onda se momak smije, momak škola obrazovan, smije se meni. Tako je, rekao, istina je, pusti. Ma ja, uglavnom, nemaš onaj Viber jer WhatsApp to ne koristiš. Ma ima nešto, meni nekakve pišu poruke, nešto, sad ja imam neki prijatelja. To je prijatelja. Na Facebooku, vjerovatno. Ma ja, jest. Facebook to, ali kad ja ne znam sad, kad ti meni napišeš, ja ne znam tebe odgovoriti, razumiješ? Ma ja. Kad ti meni napišeš, Ivane, kako si, di si, šta radiš, treba mi metar drva, moraš mi spremiti za 10 dana, nešto ovo, ono. Aha. Ja tebi ne znam, odgovorite. To, pa ja a vidim da sme ti zvao, vidim tu. Aha. Eto, imam ti. Znaš kad... Ne znaš pisat poruke, ma ja znam. Znaš, imaš onu priču. Kaže, prošla baba s kolačima, tako i ja. I mene vrijeme prošlo, pregazilo me. I po tom pitanju tehnike, tehnologije i tako, ti nekakvi stvari. Prošla baba s kolačima, je prošla baba s kolačima. Za mene po pitanju je prošla baba s kolačima, po pitanju telefona i te tehnologije nove i toga, ti neki stvari. Et. Pa ja moram zbog publike, znaš šta stavit ćemo. Pa mora nešto sad, vidi sada, ja sam malo to osjetio, da sam ja onaj malo ljudima postao i atraktivan u tim nekim stvarima, kad ja prođem ovdje, kad onda, kad i tako ti nekakvi stvari. Imao se jednog čovjeka, išao ja dole u prodavnicu, onaj sakočio mi to, mi stade neki Passat karavan, solidan, nije loš. Sjedim ja na gajbi,
i pijem pivo. Dobar dan, ljudi, dobar dan. Čiji su ovo konji? Kaže, ja moj. Čiji bi, kaže, gospodine, ja mogu tebe počastiti konje? Ne znam čovjeka, nisam ja nikad vidio u životu. Mm-hmm. I ne znam di putije, ni kud ide, ni ništa ne znam. Znači. Pa rekao, prijatelji, oni vole šećer, a eto, meni možeš platiti jedno pivo, ako ćeš, ja popijem to koje pivo, razumiješ, nije važno. Onaj. I on je otišao u prodavnicu, kupio kilo šećera, dao konjima i treba li još išta, ne treba, rekao, hvala ti, brate, i ne treba, nisi ni to moru. Niko ništa nije tražio. I tako, znači, di god se ja pojavim, nisam ja baš, ja sam ljudima zanimljiv, atraktivan i tako dalje, znaš. Ali onaj, svi misle da ja udaram od para, da ja ne znam šta ću od para i tako dalje. A ja, zapravo nije tako, ma ja. Nema ovi puno stvari, ovo što ja imam, to nema čačija. Ma ja. I onda si ti postao ljudima zanimljiv i tako dalje. Atrakcija bi u Bugojnu to bila velika da te angažuju. I onda onaj, neki ljudi su me zvali isto za Ajvetovcu, hoće da iznajem mi konje, kočiju, ovo, a može ono. I to, jel? Ma ima, pa ja stojim na usluzi, sada ako tebi treba janja, ja ga imam, ja ću ti ga prodati. A za kočiju, ako bi na Ajvetovcu neko tio? Pa i kočiju može iznajmiti to, ali imao sam ja puno problema s ljudima. Što ljudi nisu pošteni i tako te neke stvari. Onda se ja bio 2 godine zakočio konje, ne dam nikome ni za kakve pare, a ja krepo od gladi u životu, bilo nevezano, ljudi me izvarali. Ti si pošten pa naletiš onda. Dao sam ja čovjeku, imao ja šarenu kobilu, finu, lijepu, lijepa ko slika. Malo je živa bila i tako. Nije bila sad kao ono prije što smo mi snimali, neki, ono nije bilo to. Ali je bila za upotrebu i tako te neke stvari, ali morao si se dobro paziti. Znači, nisi smio uraditi ono što ja uradim sa svojim gavranom, da nas gleda 5 milijuna ljudi, da mu se ja provlačim kroz zadnje noge i radi kamere ovom samo malo stresa ima, lako, ja znam. Ma ja osjetiš. Ja. Onaj, i takve stvari. I dao sam ljudima konje, pošteno, platit će mi ovo, nešto, to je minimalno, gledaj sad. Kad oni budu 2 dana i 2 noći, kad ti to šta ti on dao, to se ne isplati, slometi konja, pa jest, i tako jest. Dalje, to se ne isplati raditi, ali nevezano. Ljudska potreba nešto, ima jedna druga stvar. Ja sam čovjek Hrvat, a iznajem im konja muslimanu koji slavi svoju Ajvetovcu, koji slavi to, ja mu dadnem to, on mi nadoknadi, nisam ja ništa džaba dao. U ovim slučajima prije, ljudi su me izvarali, ja potkovo kobilu i tako te neke stvari konja. Oni mi skinuli grifove sa konja i vratili mi bosog konja i nisu mi platili ništa. I onda sam se ja naljutio ni onim finim, poštenim ljudima. Nisi dao. Nisam dao. Znači kad čovjek kaže, pa Ivan, evo ti 50 eura, nije to malo danas. Ma ne dam nikome, nevezano, živit ću ja kako živim. Ma naljutite. Naljuti me. I onda ja ne dam da pati životinja, da to... Eno, vidio si, ja sebi neću skuvat kavu sa šećerom, ali daću svom gavranu i cvikom, tako te neke stvari. A kako ufatiš vremena sad za spremanje jela, to sve sad? Ma, vidi sad, imam tu i problema. Pođem ja u neko normalno vrijeme, kad je vrijeme objeda, večere, kako ko zove, nije važno, razumiješ? Aha. Onaj, pođem ja kuvat. Sad ovo, onaj, ne mogu ja nikad biti gladan, onaj, uvijek ima neka ovca, neko jalje, nešto ovan zaklad, neka kila mesa, nešto se... Naći se, razumiješ? I onaj... Ne mogu, znači, nikad ja nevezano sada, ne bilo šta, ja ne mogu, ja uvijek, znači, ako nema, ja ću čupati istora i bit će. Pa malo ću ja i podijeliti i drugima, malo i meni, i tako, te neki... Ubosni mi svi poslaba što živimo. Standard je otišao... Neće ovo više niko da radi i tako dalje, neće, i te neke stvari, onaj... Neće tereta. Mene su ljudi proglašavali, kaže, ti si Ivane budala, ti si lud, nisi ti normalan. Kaže, onaj, danas auta na tačeve, na daljinski navo, mjenjači, automati, ovo. Neću ja, blan, rekao to, ja hoću ovcu, hoću rahatluk. I kad je meni čev da se ja idem za njom, kad mi nije čev, ona će biti malo gladna, ali... Onaj, ja ću to njoj kasnije nadoknaditi, ali
Neću ja terora, bla, neću, ja bio i u Njemačkoj radio i svašta tako, deverovi ti stvari, bla. Ne bi moglo stati. A ja prošao si puno toga. Tako, ti nekakvi stvari u životu i tako tu. Ona... Ja. A vidiš ti što im je figno, samo da je to natkrit da im je... Pa evo vidiš malo to da ne prokišnjava i da kakva gospođa. Kad ja više ne mogu, ja mogu jedno, dva dana i dvije noći izdržat, ali ne mogu više, razumiješ? Pa ja slomi. Slomi. Najgore je, onaj, nije to neki fizički teret, ali najgore je nespavanje. Evo vidiš, ovdje njima fino, čisto voda tamo, sve pa to se ja njima napravio. Napravio ja njima fino i tako, onaj. I ja se sa njima ispričam, ja sa njima i pjevam, ja sa njima i plačem, ja sa njima. One su meni sve. Oni i konji i ove ovce, to je moj život. I ona kočija. Nije to bilo lako i tako te neke stvari. Ja i da stekneš i... Koštalo mene ovo sve, ja sam prodavao ovce, pravio ovu štalu, pravio na livo ovoj betonski. Ma ja godinama nije preko noći. Ma ja, evo sad, ovaj mlin, evo ovo ti je internetska prevara, razumiješ? Ovaj mlin internetska prevara. Kako? Tamo je on uslikan, on je još ovliko gore velik, razumiješ? Aha. I on melje klip i zrno, on sve melje. Aha. Tamo kroz priču. Tamo sam ja preko prijatelja, pošto se ja u ovu tehnologiju ne kužim i to, gdje mi rekao, bila onaj mlin što smo mi gledali, gdje mi ti to naruči, onaj, i ti plate, a ja ću tebi, imam ja nekog ovdje doći ljudi, rekao, za par dana po njega, onaj, plati ti to, ovu brzu poštu i to, i ovaj mlin. Ma ja pa ćeš na... Ti... Vratit ću ja. Nisam ja nigdje obraza izgubio, razumi, moramo mi sad otići i jesti, pit bez marki. Ko ljudi, razumiješ, da će, znači nije problem. I onaj... I dođe mlin. Dođe mlin, čovjek platio, platio poštar, platio sve. Pošto kod mene ovo sad je ovako kako je, nije iz betona, nije ništa. Ovdje ja nekakva stara vrata našu i dole sam ja zakucao neke eksere da se on, kad on radi, on trese i onaj, i vamo se stavi kanta i upolka ispada. Nisam ja samlio dvije upolke, on zaglavio. Ej. Ujutra noževi se krive ovo. Daj čovjeku još 40 maraka da to on kao povari, pojača, podeblja. Za 10 dana opet ista priča. Dao 300 maraka za mlin, dao 10 maraka za dostavu, dao čovjeku 40 maraka da im to pojača, da to sve. I on opet ne radi. I ja se naljutio i tu i ostavi. I sad kisne, evo vidiš kako ja udaram po njemu. Isto da je on 3 marke, zato što me naljutio, pojeo mi je živce i tako dalje. E, svašta, bože. 2,5 kukuruza ja izmlio, a on me koštao 350-60 maraka. A kad reklamiraju, rekao bi, pa jes. Pa eto, eto, i sad i tako tu, eto. Svašta. Najveći mi je problem u svemu tome što bi sve prokišnjava. Evo, sad je počela malo padat kiša, možeš tamo biti onaj kako kisni na ovce, na tu. Pa onda imam ovu malu janjad i to, eto. Ovo ti je počitno se mora sanirati. Znači, ja ako prodam ja ovce, kupim lin, to malo zategnem ovdje, nalijem ploču, onda nemam čega živjeti. Pa ja, ja, ja. Eto, eto tu, malo sam ja razvučen i tako dalje. Eto, pa ja mislim, Ivice, da će ovo se sve promijeniti poslije ovog videa. Da će se olakšat puno. Puno će pa se olakšat. Pa ne znam, vidi sada, ja da mene mora iko mijenjati, ja sam zdrav, ja mogu raditi, znači nisam ja za sadaki. Pa jel, ne možeš se razgulit? E, o tome se ja čitav noć, ja njim ovce, ja ne mogu da ovaca nigdje maki. A ima mali broj ovaca, znači men bi trebalo još jedno 20 ovaca da bi mogu od nja preživljavati. Ma ja, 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 i ulagati, jes, jes. I malo nešto, tamo koji metar drva, nešto ja to prodam, nešto malo skoči ovako kad neki ljudi malo čepe, nešto njima učini, ljudi da plate i moglo bi se živjeti. Ma ja. I onda ja neću. Ja sam vodao po Evropi, vodao po Njemačkoj, vodao po Austriji, vodao svuk. Neću, ja došao, ja ću ovdje umrti. Pa nije važno da li umru kolegijenda ili umru ko neka fukara. Nije mi žao, ali čist mi je obraz i duša. I ovo sve što govori, govori mi srca i svega toga. Ti neki ljudi koji me poznaju, znaju oni moju srce i dušu, to sve. Onaj, ja ću sebi iskvariti, ja ću učiniti čovjeku, ja ću... Evo vidiš ti sad ovdje, kod mene nema nigdje katanca, nikad mi niko nije ukruo ni janjeta, ni ovce, ni ničega u životu. Niko. Ma ja. Znači moje biciklo, motor, konj ostane pri tuđom radnjom, pri dobi, niko to ne dira.
ne dira. Ko me god šta pitao u životu, ja sam mu pomogao. Koliko sam mogu. To je fino, ma jes. Koliko sam mogu, znači, koliko su u svojim mogućnostima. Vidiš. Ja i dan danas mogu raditi, znači, nije to... Što vjetar evo, ovo dodatno razvaljiva. Evo ti možeš pogledati sad s ove strane, malo da se bolje vidi. Vamo onaj, malo pada kiša, razumiješ? Da malo, da to snimiš, da ljudi vide da to nije lažni prevara, razumiješ? Znači, je li ovo lažni prevara? Evo, ja, ovo... tako je, kako je, ne vidim. Ja se ne stidim, ovo je moje. Ja se ne stidim ničega. Evo ti šalor, gdje su kukurzi, evo vidiš, najlon, cerata, evo ti sve, nema laži ni prevari. Ma ja vidiš, Messenger evo. Je to, jeste jes Facebook. Evo. Nema veze, javi se ti pa ćemo nastaviti. Evo. Evo ti, Sanja, znači... A moj... Svidija Belaja. Belajet. Moramo unići unutra da vidiš, da snimiš kapljice te što prekišnjavaju na ulici. Prekišnjavaju na konje, prekišnjavaju, evo, ima i tamo, evo, možeš ja ću ti pokazati, dođi sa mnom da ti vidiš, znači da to nije. Svi ljudi kad mene vide s konjima skočio, kao ovaj ne zna šta će otpara, razumiješ? Nije to tako, moj. Pa, eto, ali neću ja sa svoje djedovine, neću, znači ja kad krepu ovdje, ja neću i gotovo. Evo ti sjeno, vidiš ovdje sada, da ne puše im to kisne, prokišnjava, ne vidim. Ma ja. Sad ti, ali kad ne mogu, ja sam raskinut, razvučao sam ko pračka, ne mogu. Ovdje stoji kanta, ovdje daska, ovdje najlon, ovdje limenka, ovdje ono, sad da ja tebi, ovdje klot stoji, ovdje kabalo struje, tamo tačke, ovdje sto stoji, ovdje cuko se zapetljio za ovu struju, ja naštimo ovu struju da mi ne mogu slažu ovdje, oni cuko se zapetljio sve mi počpu. Svašta. Čistim ja za cukom, čistim ja, pođem kuvat večeru i sve mi zagori, izgori šerpa i čorba i sve izgori. Zabavim se uštali. Ja skonto ovdje samo povijeti. Ovca zapjela, razvukla ona, ko što, ja sam čovjek iz naroda, što stari ljudi kažu, razvukla onda ko hođa terapiju, razumiješ? Ja. Neka se ovca ojenji za 5 minuta. Ova razvuka 2 sata. Dok ja tu sjedim, pazim, gledam, treba li joj pomoć, ne treba li joj pomoć. Ja došao u kuću, to je se spušilo, zdimilo, prijatelju, izgorila i čorba, i gra, i tava, i šerpa, i lonac, i sve. Svema, ja. I bacaj, sad više koristi nego hajra, eto to. Yes. Evo, sad ću ti pokazati da vidiš kako to prokišnjava ovdje, evo, sad ćeš ti vidjeti. Evo ovdje ja, sinoć, kad sam ovo otvarao, nisam mogao, kad sam spašavao ono janje, sinoć. Aha. Nisam ovdje, 2 eksera ovdje imaju, vidi. Sad ja, sad ću, ma ne mereš uba, ej, ovdje ima ekser, evo vidiš, i ovdje jedan ekser, a ja nije dole u noj kadi. Ma ne mogu da otvori, kad mi dao imanje, kad bi mi dao sve, onaj, evo vidiš gore kapnica, evo vidiš dole mali fini, jači, imam dobre robe, prijatelj, nisam, znači, priča, vidiš kako pročišnjava. Što prokišnjava, Bože dragi. Znači, eto. Ma nemojš, najlon ovaj, to je jednokratno, on ispucao. Mama, to vjetar, ej, bilo je ono nevrijeme, to je podaralo prijatelju. Svašta. Evo ti. A ima, hoćeš imat za prodat janjad? Pa imat ću kobog da onaj, koje moram te račune, plaćam te livade, onaj, te bale baliram, tako to. Ma ja pa daš u račun, jel? Ma ja to dam u račun s ljudima, pribije, ima ovih fini ljudi. Ako bude gledovat, bude tražio janje za kup, to će li biti? Pa bit će ko Bog da, evo vidiš, snimi tamo, ima i fini, odvojio sam neke tako, malo veće ovdje mi blizna, ovako on malo kad se zaigre, prevrnu kantu od vode i tako, te neke stvari, onaj, evo vidiš ovdje svi, i ko Bog da ovdje ima fine robe, vidiš, ljudi traže ove male brnjaše i te neke stvari, eto, ja sam nekog ovna tamo kupio, onaj, iz turbeta tamo nešto sam to deveru i tako, aha. Dao sam čovjeku dvoje janjadi za ovna i tako, pribija se ko kad ovdje ja. Kod nas a tu. A zacijeniš li, Boga mi dolazi vrijeme, ovo se počinje, sve više pa cijen, dosta je više bilo, pokili mizernih cijena, jel de? Ma ne, vidi sada, ne isplati tima, ja ovdje nemam radnog vremena, znači ja ovdje ja. Nemam ništa. Evo ti sad, evo ti. Ovo sada,
Evo vidiš, ovo mi je krpa, ja izvlačim sa ovog krpu janjce, kližem se kako su oni sluzavi kad se janje i ovo. Pa onda koristim ovu krpu, koristim ručnik, peškir, ovo po našem bosanskom izrazu i tako dalje. Sada, ovo janje, vidi sad ovo malo janje, njemu je 3 dana. Ono je napredno, ko Bog da u njemu će biti neka marka i ono se neće meni dati napatiti te neke stvari. Ali onaj, moram ga ja čekat brat bratu 5 mjeseci. Ma ja. Dok ona raste, a vidiš on potvrđiva, on kaže tako je. Yes. Onaj, 5 mjeseci treba ga dočekat da on raste, ja mogu uzeti teku paru. Pa jest, jest. I onda, tamo ona dva momka, ona, one dvije moje ljubavi, ona dva moja prijatelja, dva moja brata, ona dva konja, oni mi malo pomognu dok ja dočekam ovo janje da naraste, znaš. Da, pa uzme malo od tog janjeta para, nije od jednog, od više. Evo vidiš ovaj mali, evo ovaj upao sinoć u kadu, razumiješ? Njega sam sinoć spašavao, razumiješ? Evo vidiš ga, dobar je mašala, razumiješ? Što kažu naši ljudi, ubasni mašala, dobar je. Jest. On je, njega sam sinoć spašavao, ali ne mogu da otvorim vrata prijatelju, kad bi ti meni dao sada, ne znaš šta. Ne da se potrefti. Evo, evo vidiš sad. I oni malo su plašljivi, mlade su mi ovce, znaš, nema više starije ovaca, to sam promijenio nešto i tako te neke stvari. Vidiš kako si fino im napravio, odvojio i... Ovo sam sinoć janje, vidi sad ovo, ću ti nešto drugo reći. Ovo se, evo snimi to janje. Sinoć sam to janje spašavao iz kade i plakao sam, gledao sam onu priču preko YouTube-a, ona žena što su joj donirali kobilu i to. Ja. Ja imam 2 konja, nemam para. Da ima neko, znači, da to ženi odvuče moje konje, da ona izvuče sebi 10 metara drva, 20, koliko je treba. Ja bi dao bez marki, nemam para, znači da odvuče. Gledao sam onoga gospodina Patkovića, od njega su ljudi kupili kobilu i on je spustio cijenu i od sebe je onaj, on dovezao kobilu ženi. Žena plače, plačem ja u kući ovo janje, ja plačem ko malo dite. A ne znam, isto da me neko istuku, isto da bi je otac ubro, majka, nešto. Gledam to ja na ovom telefonu što bi ovaj komšija dao poklonu, razumijete. Onaj, gledam ja to i plačem ja ko malo dite. Kod mene, rekao, 2 konja, sad trenutno ništa, ne, jer bi se ovce janje, ne mogu ići u šumu, ne mogu raditi, znaš. Ne mogu malo da, moram ja malo pojačati budžet, ja ne mogu od ovoga da živim. A nemam nikakvih primanja, ja nemam ništa, ja ni plate, ni penzije, ni to, nešto. Ma ja, sve ti je od ovoga. Ma ja. I od ovoga i sad se ti uklapaj kako moreš i šta moreš, eto to nešto, znaš. Yes. I onaj gledam ja i plačem i ovo janje meni došlo. I ja ga ujutru obilazim, ne mogu u 5 sati, ja izašu iz štale, ne mogu više izdržat. Spavo onaj tamo, malo spavo. Vidim ono živo, to dobro. Ona žena dobila kobilu. Svi zadovolj u to svemu. Dolazim ja, sad ti me zoveš tamo nešto kada me malo snimiš, to malo i tu. Pa hajde, reko nek, hajde. A malo, nije mi mogu ti reći, nije bilo drago što ćeš me malo snimat. Malo je ovo, znaš, ispada nešto kao kukaš, kao traj, nije, nešto nije. Kao, ali ja eto, nešto, znaš. Ivice, ja hoću to da prikažem, ja pozivam ljude da ti pomognu, nisi ti, ali je činjenica, evo imaš ovce, ali ne možeš ti od ovoga prodaj, sad sve živićeš mjesec dana, ili godinu dana, ko grof, šta onda kasnije, gleda gdje se vedri. Pa tjeto, to neki... A ima ljudi, jedva čekaju ovako kad vide da se neko bori, da radi, da pomognu, znaš, zato ćemo ostaviti meni, broj telefona da fino se jave. Meni treba još koja ovca, ja nisam čovjek pohlepan u životu. Ma ja. Ne mogu ja, ja ima sad ove, točno ima 3-4 ovce, razumiješ? Da se brže i množe. Ma ja malo da se proširi, da po... I još jedna moja velika boljka je žena da mi skuva, da opere, da očisti, da tu. Znači, evo ovom prilikom ja koristim priliku. Znači, neka žena koja, treba mi žena koja voli životinje. Znači, koja voli ovo malo janje. Ne, ne tražiš je za sebe sada. Ne tražim ja, za znači. Za svoje potrebe, jest. Malo potrebe, da skuva, da opere. Da ne zakući. Da tako zapući. Nešto, eto, eto. Da je zapući. Evo vidiš, njegova mama zove, razumiješ, i tako dalje, eto. I ja to sam sve deveram, radim, razumiješ, i kuvam, pereš. Fino je. Ali onaj, dešavaju mi se te stvari. Ja stavio grad da se kuva, ja ovdje se ovca janji, razumiješ.
Ja došao tamo, ono sve zapalo se izgorilo. Baci i grah i šerpu i sve i tako dalje kupi. I ne bereš ti nakupova šerpa koliko ti je izgorilo tamo i tako ti nekakvi stvari u životu. Šta se događa i tako. Eto, sinoć, evo ovo malo, ja njenom mama upalo, ja ga spašavu. Bog tako tio, Bog dao da ga ja spasim. Nije mi ga tio uzeti, eto. Jest. Eto. A prije toga ja gledao, ja malo gledam tamo na internet, malo te neke stvari koje znam, što uvo što se razumim, znaš. Pogledam malo to, gledao to i plačem ja u kući to i malo te ovo i odnese i ponese ovo, zabavi se. De ova priča, kod nas vidi u Bosni i Hercegovini, malo fini priča, sve su nekakve tužne, malo poteške, malo tako, eto. Jeste, ali evo ti u ovom svemu nalaziš i pozitivu. Pa imam ja pozitivu, znači kad ja uprejene kod nje kočiju i tako, i imam ja onaj, namontirao se ja i muziku tamo, onaj, vidit ćeš i tu, kad ja to malo pojačam, malo, znači, di to, onaj, di se može da nikoga ne vrijeđa, da ne smeta i tako dalje, onaj, ljudi misle da ja, da meni pare ispadaju sa svih strana, znači. Ma ja. Nisam ja došao sad ovdje kod vas i kod tebe i kod bilo koga da ja kukam da nešto tu. Ali imam potrebu, znači, u činjeničnom stanje da mi neko malo pomogne po pitanju rada, malo to. I evo, snima smo to, prokišnjava ovo. Yes. Eto, snimćeš tamo, dao se ja neke novce za tu kočiju, tako dalje, nevezano. Kako sam ja došao do toga, nije važno. Onaj... I na nju kisni, i tako dalje, eto te neke stvari. Ali evo da sumiramo, samo ovako, moje viđenje ti mi potvrdi, znači ništa ni istražio, ja ću ovako reći. Nisam ja ništa. Evo, poslije ovoga što sam sve snimio, znači najneophodnije je da se lim, eto on je tu, da se postavi naštal, to bi ti puno olakšalo. I žena motorka mi, i žena. Motorka i žena, treba mi žena, što kažu kod nas ljudi u Bosni, ko umrt, razumiješ? Ja. Ali ima jedna druga činjenica. Neću ni ja nevezano di sam, kusam, šta sam i ko sam, ženu koja neće prihvatiti ove životinje, one konje, mene i radna. Ostalo sve. Da je radna. Znači nema, ja držim za konje tamo kandžiju samo rad reda, da ona fino izgleda tamo na onoj koči. Ma ja u istoj boji koji koči. A ti si snimao, vidio si sve da ide to na riječ kod mene. Jest, jest. Jel vidio si? Znači imaju ljudi bolje konje, imaju ljudi svašta imaju. Džaba voli životinju i tako je tretiraš. Ja sinoć kažem ti plaku, janje upalo to, Bog dao, ja ga spasio. Hvala i Bogu i svemu plaku. Ja bi ženi, znači, poslao svoje konje i opremu, ja imam opremu. Nije nešto nova slabašta, ne razumiješ tu. Onaj, da izvuče sebi drva koliko sa djecom. Uvjerio se u moje konje šta su, sve se snimio, znači sve se snimio, vidio si šta ja radim s konjima. Maja. Bez drugi neki, vidio si svojim očima. A nisi vidio, eto, ko Bog da ako bude kakve još prilike, pa ćeš vidjeti kad ja malo to zakači, kad ja malo upregnem, kad ja malo pustim muziku, kad ja malo dam veseliju stranu svoje duše. Znači nisam ja došao ovdje da kukam da ja nešto ti Maja, sad meni. Ja mogu raditi, ali problem je što sad ja ne mogu ovce ostaviti, a da ide brat. Ma jest. Eto, to mi je problem. A ovce sprživljavanje, ne, a ne ima tu. Od ovo malo ovaca ja samo krpim. Pa jest. To jest. Ti nešto govori sa ljudske strane. Znači, jest. To je tako. Pa neće se ovo završiti na jednoj emisiji. Biće više tu i pozitivni. Pa ima tu dosta stvari... Sada vidi. Iskrenost tvoja će ljudi... Ja kad bi tebi sad rekao, evo ti sad mene snimaš, kad bi ja sad tebi rekao, a reću ti jedan detalj, ja sam bio u Njemačkoj gladana, u Bosni i Hercegovini nisam. A evo ti ovaca, evo ti janje, evo ti znači. Ja, meni kad zapne, ako je ova ovca 300 maraka, došao mušterija, nakupacu, evo ti je za 250, daj, meni su ljudi istučivali dva puta struju, bole. Eno, vidio si frižidera, vidio si te neke stvari, razumiješ? Ma jel, ne daj ispod cijeni. Eto, ali ne, ali kad bi zapne, znači krajnji slučaj... Ma ja, da treba nešto da treba hitno, ja. Da se popraviš, da to nešto, eto, tako, ti nekakvi stvari, onaj... Ja iščupam, dadnem, pa pošto poto, koliko more, pa šta ti sad, eto, ma ja. Ti sad to nešto odrađiva, tržište i tako. Super, je. Malo onaj...
ovi nakupci, oni, znaš, imaju svoje neke standarde i oni neće da odustanu i tako. I onda kad te oni osjete malo da ste u potrebi, onda te oni malo ščipaju, razumiješ, u tim cijenama i tim nekim stvarima, znaš. Jer mnogi tako, ljudi, Ivice, se snimaju danas na YouTube-ovom, neki ne budu u potrebi, ali evo, ja ovdje garantujem. Pa evo, nevezano, sad ti, imam ja ljudi kad budu ovo gledali, kaže, evo, pričao sam ti ja onaj, prije. Meni je čovjek 3. januara spojio, poklonio telefon iz Austrije, dao i napunio 10 manaka kredita. I sad će ljudi naći neke moje snimke tamo što sam ja bio onaj, s konjima, s kočijama, bio na muzici, popio 2 pive, nešto. Kad se opustiš. Naće, vidi sad, ja, ali moram, ne mogu izdržati, razumiješ? Ali neće, to... Ja, onaj, naće ljudi to i to nije sakriveno, razumiješ? Znači, to je 1% u... Znači, u moru pozitivni koji će biti, znaš. Nevezan. Ne treba se osvrtati na to, ti se ljudi navidi za to, ja, to će i gledatelj procijeniti. Ja uvijek gledam gore gdje sunce izlazi. Znači, obasjat ćete malo energije, one ljepote, prirodne u životu. Jeste. Sutra ja mogu ovo sve prodati, konje i kočije i ovce i sve. Imaću neki novac, nešto ću imati, otići nešto u tu Njemačku, ali neću ja u Njemačku. U Njemačku neću ja, u Hrvatsku neću ja, nigdje. Ljudi samo meni pričaju, kaže Ivane, ti si Hrva, dragi Ivane, šta ti čekaš ovdje više? Što to sve ne prodaš, šta se patiš, guremišeš ovdje? Što da ideš u Njemačku raditi, imaš hrvatski pasoš, imaš to? Ma neću, reko ja sam došao da umrem na svoju djedovinu. Ovdje, moj djed, nisu ovi moji geni prijatelju bezveze. Moj djed je, ja sam sa 5 godina nosio fenjer i ušao u štalu janji ove male janjice sa svojim djedom. I moj djed je imao kobilu jednu, zvala je se Biba, Biba se zvala, nije se dala jaši, nije htjela voziti, nije, bila je problematična. Ali on nju nekako prevari isto ko što ja prevarim svog gavrana pa se provuče kroz zadnje noge da me on ne udari. Ovdje ti je duša i to je to. I ja sam došao sad prijatelju, znači obišao sam, ja sam bio i u Frankfurtu, i u Cirihu, i u Milanu, i u Beču, i u Velsu, pa, to ćemo drugi put. Svugdje onaj, ja sam došao sada ovdje na svoje imanje, ovdje da malo proživim života ovog našeg bosanskog. Nema rahatluka nigdje ko u Bosni. Znači, to nema. Ne mereš ti u Njemačkoj nasri livade naložiti vatru, donijeti kilu mesa, peć, donio 2 soka i 2 pive i roštilje. To nema. Ne mereš zakasiti na posao. Ja kad zove svog nekog prijatelja da bi pomogne pila drva, on se sinoć napio, nema ga, telefon isključio, vamo, tamo. Ja spremio hranu, spremio piće, spremio konje, spremio motorku, spremio sve da idemo, spremio sikiru. Njega nema, on isključio telefon, neće da bi se javio. To nema u Njemačku, to samo ima kod nas. Ja sam u jednom dijelu protutnju svoj dobar dio života. Bilo je tu svakakvog života, nije bilo, bilo je i para, bilo je svega, bilo je i žena, evo sad ja tražim ženu, razumiješ i tako dalje. Znači, bilo je i žena, bilo je svašta tu, ima tu svega i svačega. Pa jel, ovo je sad... A ne treba, vidi sada, prijatelju dragi, ne treba kukat, plakat na ovaj život, nešto. Imam 2 ruke ispravne. Nisam sakat, nisam čorav, nisam invalid, nisam, eto tako. Mogu raditi. Imam problem što sam razvučen, znači što od ovaca ja ne mogu nikud makiti. A od ovaca ne mogu da živi po normalnom nekom standardu, eto nešto. Ne tražim ja previše od života, ali to ti je tako. Pa ja, ali eto da je normalno to. Pa nešto, eto da malo ti pričao. 2 puta mi struju isključivalo i ti neki problema. Eto. Kad ja odem tamo, daj mi zajbi, bolan dok prodam janje, dok prodam ovcu, vratit ću ti pare. Pa kaže, znaš Ivane, nemam ni ja od čega živiti. A on ima 2 austrijske penzije i apartmane u Splitu. Ali nema ni on i neće da mi pomogne. Imaš ti ljudski podmetanja u životu, znači koliko imaš negativni ljudi, imaš i toliko pozitivni. Tako ti nekakvi stvari, eto. Ma ja, ma ja. Ništa, Ivane, hvala, Ivica, ja reknem nekad Ivan, nekad ja, Ivica. Mene malo, eto, pričam ti, otvorio me ovaj mali od ovoga prijatelja iz Austrije, napravio Facebook stranicu i to. Idem kod čovjeka tamo da mi objavi nešto, kaže, ja sam snimao janje, nešto, eto, nešto sam, onaj, ti neki stvari pofato, pa nešto znam, ko snimit, usakat, nešto i tako. Ja. Pa da mi onda on objavi, ja kada dem stavi ovo vamo, tamo, eto. Pa kako te može naći na Facebooku neko, šta treba ukcat? Pa ima tamo onaj,
od ovaj mali mi je od ovog komšija. Samo ime i prezme, jel? Ma ja Ivica Marinčić, ima tamo slika i neki slimaka, to se ja objavljivo tako preko ljudi to. Aha, onaj, i slivo sam tu pjesmu i tako, eto, ima nekakvi ti stvari. Aha, jel ovo? Da, da. Aha, je ovako da prikažemo, pa evo, jest, pošto nemaš Viber. Ima i slika i eto, nešto mi je, kad sam slivo u pjesmu dole sa ljudima u, onaj, u Kopčiću, pa me oni poklonili ovaj bijeli šešir, eto, sad je stavio ja šešir i konja i tako, eto. I onda, onaj, za prijatelje tražim ja ove ljude što vole me životinje i tako, to je neke stvari, eto. Super. U tome se nađe i neka djevojka, gospođa i tako, eto, nevezano. Uglavnom, onaj, eto, nemaš Viber, a preko toga najviše kontaktiraju ovako preko interneta, nek znaju, evo, na Facebooku te naći, ko te bude želeo kontaktirati za pomoć neku ili bilo šta, ili na broj koji ćemo mi ostaviti tvoj telefon. Pa imam te ja telefon, eto, mogu ja te ostaviti svoj broj, razumiješ? Ja, red, slobodno, neko, i mi ćemo napisati. Ako neko bude, onaj, zainteresiran malo da me pogura, malo sam posustao u životu, tako to. Da olakša, da olakša. Ja. Jer si vrijedan i zaslužuješ, nisi neradnik. Onaj, i to hoću da naglasim, nisi neradnik, ali ne možeš prodati ovce i živjeti godinu dana po crnu zemlju. Pa, deto to. Da se malo olakša, sam živiš i to je to. A broj telefona, hoću ja pročitati ili ti, evo, našao sam ovdje. Moraš i ti, nije problem. 061-701-974. Tako je. Eto, pa ja, ko bude želio, eto, nek te pronađe na Facebooku ili pa na ovaj broj, neko rekao da zove. Pa eto, neko rekao nešto, eto, tako. Biće, promijenit će se život nabolje. Pa nisam Ivica. Ja nikad bio onaj skeptičan u životu, ja sam uvijek gledao, malo prije sam ti pričao, ja gledam tamo odakle sunce izlazi. Ma ja. Pa kroz taj dan doće nešto, znaš, spontano. Nema više unaprijed određenog života, ja živim dan za dan. Danas imam nešto, sutra nemam, pa nešto to, pa odem, posudim, neko mi dade, neko kaj, ne trebaš im rat, neko ima, ima svakvi ljudi, nisu svi ljudi crni i tako, nije. Nisu. Eto, tako ti neko stvari. Hvala ti puno, Ivica. Hvala i te, prijatelju. Svako dobro. I tebi i svim koji gledaju i koji će ovo gledat i tako dalje. I koji će pomoći, a hoće sigurno. Pa ja se nadam, malo sam posustao, malo sam umoran. Malo me, treba mi malo injekcije, malo mi treba. Jest. Malo, ne puno, malo. Znači. Lim, motorka i žena, ili ćemo ženu na prvo mjesto? I na fake, bit će ako Bog da. Bit će ko Bog da. Yes. Ja se uzdam u Boga, u tebe i u dobre ljude. Jest. Ne mora niko ništa, onaj, meni, pričao sam, znači nisam ja spao za sadake i za ti neki stvari, a ja ali, da poguraju, ko bude želio. Treba mi malo da kvrsne, ko bude ti, ko ne ko bude želio, pa evo, jes. Evo, poslišljava, evo vidiš, u mojoj ruci kapi, evo, ove su mali, ove su mali janjci, evo, ove prokišljava štala, mi snimamo, evo, znači nema to, nije jasno. Ja sam kupio, ja sam pozajmio čovjeka pare da kupi najlon, vjetar je to podaro i opet prokišnjava. Reci mi sad, i ovo da te pitam za ovaj lim, bil ga ti mogao kupiti, recimo da se ljudi skupe i da ti pošalju novac, ili možda se javi neka firma koja ima taj lim pa da ti donira sav lim? Pa ja bi, vidi sada, ja bi to u krajnjem slučaju, ova štala je pripremljena za lim. Ma ja. Ja sam to mislio sam, prodat koje janje i sam napravi taj limitu. U međuvremenu ne ide život kako ja hoću. A ne znaš koja je vrijednost tog lima koji bi ovdje trebao okvirno? Pa ne znam, ima tu, možda jednom, ima dole mi kisne na konje i to, do jednom 3,5-4 maraka tu ne ide. Ma ja, to okvirno da kažemo. Ma tu bi lim, pa malo šarafa, malo toga, znači štala je pripremljena već za lim, ona je pripremljena. Ja sam to svojim sredstvima uradio, onaj, pripremio sam. Malo, Maja. Ali evo, vidiš, znači, prokišljava, nema tu šta, ja skupio najlon, ono, vjetar ga podere i opet, ista priča. Ma jes, I stalno se tapkam umjesto potom pitanja. Ma jes. A sad ako ja prodam, primjera radi, 10 ovaca po 300 maraka, to je 3000 maraka. Ali onda nemam čega živiti. Tako je, tako je. Eto, te neke stvari. Jest. Ništa, nek smo pojasnili, to i... Evo, znači, nema ni prokišnjava, to i to, nema, ja, sad.
Tako je. Jest. Svako dobro svima i hvala svima koji su odgledali evo do kraja video. Hvala i tebi prijatelju. U zdravlje, veselje. Sve ljude ovog svijeta ja pozdravljam. Od Australije do Amerike. Da bo da ja došao u situaciju da ja nekoga pomognem i tako dalje, a bez ovoga snimka i ovoga videa ja sam htio onoj ženi, plakao sam u svojoj kući ko malo dite, a i nisam inače sa tvrdog karaktera i tako dalje za onu kobilu što su joj ljudi donirali i tako dalje. Znači ja bi joj dao svoje konje da ona izvuče i samo da mi neko vrati konje mjesec dana koliko god treba. Džaba bez marke i ja bi dao još i žito za konje da žena ne treba ništa. Sve. Ali ima dobri ljudi, pa pomognu. Udruže se. Mnogima je se pomoglo, i tebi će, Ivica, sigurno. I jedva čekam opet da snimim kad ovo sve bude drugčije ovdje. Da se ljudima i zahvalimo. I... Ko Bog da. To će biti sve super. Vidi sada jedna, bez Boga i bez ljudi ne mreš ništa. Sam ja sam sam, ali ja vjerujem u Boga, ja vjerujem u ljude, ja vjerujem u onog svog konja Gavrana, enoga tamo kisne i onaj, i Cvitka i tako dalje. Ali vjeruju i oni u mene kad im ja kupim kilu šećera i dadnem i žito i tako, to što treba. Jest. Eto, i ovo malo Janje mene voli kad ja pomazim i tu, voli me i ono, eto. Tako je, ništa evo ovdje ćemo i završiti pa dobro. Vidimo se drugom prilikom. Ko Bog da. Svako dobro, sve najbolje.